Ja sam Neci, a ovo je moj sin Acke, fotograf, stoker, a vi gledate Marka Žvaku. Doći odavde i kao na ovamo i na 1, 2, 3 šetamo na tamo. Daj mi samo ovo. Acke, a daj mi tu libelu kao ja kontrolišem te zebance. Ok, znači baci lagano pogled na tamo i kao toki-voki, ajmo. A stok je sam po sebi mnogo čuda. Nekoga smatra kao plastičnu fotografiju, ali zapravo je to neki način života, odnosno sve što vidiš u životu, nekom to treba i neko to želi da kupi. Znači, eto, kaži ga da se laički opiše, ti slikaš neke slike, stavljaš na neki stock site, konkretno ja sam ekskluzivni fotograf za Getty Images i ljudi sa Getty Images zakupuju fotografije i koriste za blogove, billboarde, televiziju, zapravo za sve što im treba. Nikad se to ne zna zašto će konkretno fotografija da ode. Par puta sam vidio svoju fotografiju u National Geographic je bila nešto kao za neko pčelarstvo sam našao, mislim, mnogo lepo čitam klincu neku knjigu dečiju i kao nađeš, razumeš svoju fotografiju. Znaš, nikad ne možeš da, naprimjer, na Netflixu stalno viđam svoje klipove u sklopu nekih filmova i tako toga. Ili čak, naprimjer, na Netflixu se skoro desila, izašla je fotografija gde ljudi kao nešto rade u kancelariji, onda vidim iza poster, vidim da je zapravo moja fotografija na posteru, jer i oni to kupe kao licencu za nešto. Nije. To je moj čale, Nebojša Stojković, on je, da kažem, jedan od modela koje sam najviše fotkao i da kažem i najviše doprinao ovoj priči. On, žena i porodica, jer mi ovo gradimo kao krenuli. Porodični biznis. Da. A kako ste krenuli? Pa tako smo krenuli, on je počeo da fotografiše, ja mu kažem, a ko će da kupi moju fotografiju? On kaže, ma ti uživaj samo se slika, ja ću to da sredim. I to je krenulo, ja sam mislio da to neće da bude veliki posao. Ja uživam kad se slikam, ali on zna da bude naporan jer hoće da bude sve vrhunski i onda zna da me iznervira, da napeto je ponekad. Jednom sam teo, ja mu kažem, ej, mani me bre, ja ću infarkt da dobijem. Mani da tenziju da mi podižeš. Ovo ti ne valja, ovo nije dobro, on se izgleda puni energijom dok mene pokušava da nervira. A šta ste sve bili? Šta ste sve bili na njegovim fotografijama? To je... Ja sam diplomirani ekonomista po struci, ceo život sam bio direktor, ali sam bio poljoprivrednik, doktor... Ratni fotograf. Ratni fotograf. Policajac. Policajac, pa ne mogu sve da je sve. Građevinski radnik, sve. Istog dana kad sam otvorio nalog, istog dana sam kupio i aparat. Znači, veze nisam imao bukvalno da i podesim ili bilo šta. Dešavalo se slučaj, odem na fotkanje, ovi ortaci da me sprdaju, razumeš, razdesem i ISO, blendu, ja odem kući, da te kliknem, sve je presvetljeno, brate, ne znam da vratim, razumeš, pakao. To je 2013. godina. 2013. godine ja otvaram, da kažemo, nalog. Radimo mi kao FBI uviđaj, radimo tu gore na Bubanj. Žena moja leži, ne znam kog znaš da iscimam da bude leš, jer mi je najbolje cimnaš nekog bliskog. Znaš, pokrijemo je sve, krv tu, ćale moje. Šta je krv? Ćale moje, veštačka krv, da. Ćale moje, razumeš, glavni... Ne, on je glavni inspektor, a forenzičar je Ivan Matejić, brat od Tijane. I tebra, prolazi prava murija, znači, oni kao onako kao, zdravo kolege, a mi kao, znaš, kao, vršimo uviđaj, znaš, kao... Jeste sa aparatima i sve. Pa sve, pa da, ja imao sam i ono koji je forenzičar, razumeš, u fulu, sve obučen. Sad, zeznam se ja, možda nas nisu teli ništa diraju, vide, razumeš, radimo, to je stvarno toliko ozbiljno delovalo da, imali su svo pravo da tu nešto kažu, znaš, u vezi toga. Ništa u životu što sam radio nise plašio kao rada, znaš. Ja vidim, ako sam zaradio $1, znaš, kažem, brate, sebi, evo te, da im šibnem tamo 100.000 fajla, neko da uđe i nasumice da kupi, mora ubode moje, razumeš, znaš, i kažem, ajde, znaš, da krenem da to radim. U tom momentu dođemo na ideju da oformimo kao neku grupu u Nišu, kao, da kažem, nekih 5-6 ljudi koji su se bavili
tom momentu svadbe radim i sad su to sve vrsni stokeri, ne znam, moram da pomenim ono Pekić, Caja, Miša, Srki, Laki isto koji je fantazija lik. Svi su oni, da kažemo, udružimo se i svi kao krećemo od nule da radimo. Eto, u tom momentu bio je jedan dečko, Milan in studio tu iz Niše, isto mislim super smo mi i dalje drugari, ali on je baš uvek prednjačio, ono, bio je ispred nas, znaš. Jednom ono, imali smo taj običaj ko kao pobedi i on vodi u kafanu, znaš, i mi tu ono, popili, kaže ga fino i znaš, on meni, ne meni, krene svima tu nešto da priča i meni kaže kao ti brate da radiš kao još ono 10 godina, razumeš, ne možeš da me stigneš. Ja kao, gde si meni rekao, razumeš, i ja mislim hvala mu, ono, to mi bio jedan od ozbiljnih stimulansa da kao krenem. Teo sam da slikam astronauta, gde će kupiš astronautsko delo, gledam po 3-4.000 evra, o to, uzmem mi neku Schneiderku, razumeš, kao evo ti šablon, ovo ćeš, uzmemo cevke one za vodovod neki, ofarbamo i znaš se, tamo gledamo slika kako je, ofarbamo i to smo baš ja i jedan Laki isto, dosta je dobar stoker, odradimo sve, odem u kamenolom u Pirot, razumeš, mi odslikamo, on kao tu nešto radi, traži. Debra, NASA kupi tu fotku, razumeš, nešto da kao neku priču su radili, ali tebra, NASA jedan ti kupi, razumeš, fotku. Generalno je Niš mnogo težak. Ja što kažem, od ništa pravimo nešto. Brate, mi imamo jednu Banovinu i jedan naučno-tehnološki centar koji kao je u staklo, koja nam je biznis grada, gde, brate, većina fotografa tu fotka i kao drugi uglovi i te, brate, te fotke izbijaju bolje nego slike iz Njujorka ili bilo gde, znaš, mnogo i to je interesantno. Ta jedna Banovina koja kao ima taj neki aristokratski stil, mislim, u Novi Sad imaš koliko hoćeš takvih zgrada, u Beograda ne pričam, imaš šta hoćeš, razumeš. Mi iz Niša, brate, uspemo da napravimo takvu neku jaku priču. Ja trenutno imam 300.000 fajlova na Getty, mislim ono, na 100 Getty Images, to je kao zajedničko. Ako ti kažem da je prosek, na primjer, da ljudi imaju 50.000, znaš, ogroman rad stoji iza cele priče. Kasnije su bile ove neke istokalipse gde smo bili Argentina, Tajvan, razumeš, ta neka lepa mesta, onda bio sam ono, na Nepal. Čale je, njega su, na primjer, uzeli Violent firma iz Nemačke koja proizvodi ono, bojlere i te fore. Oni su ga stavili kao, sad ja sam ga slikao u kukuruzu, razumeš, ono kao nešto kao radničko delo i ovi kao i sekli sliku i na sajam, razumeš, on kao glavni majstor. I oni tamo pokušavali sa nekim drugim likom da odrade kao slikanje, da nameštaju klimu neku, znaš, kao klimu. Kakva gazdarica, kao, ne, brate, i ono, dala im nalog, isto je ozbiljna firma, dala nalog kao celoj ekipi, je ono, kao, da mi nađete ovog čoveka, brate, jednog dana, ono, meni i Miši krenu, jer ja i Miša smo ga slikali, krenu da nam stižu mailovi, brate, ono, zove mi Miša, ovi tvog Ćaleta, kao, šta će mi od njega, razumiješ? I mi sad tu, kao, aj malo da se primirimo. Imali smo jednu iz Getty s kojim smo super u kontaktu, Brenda, ona čak i to je interesantna priča, ona toko zavola Srbiju, živi žena sad 4 godine u Beogradu, živi, razumeš, došla, voli Srbiju, razumeš, zbog cele te priče i Srba s kojim je komunicirala. Ona kao, sad ću ja da prenesem kontakt i mislim, ja i Miša tu kao koliko da im tražimo, jel te daj kao, ne znam, 50 dolara, 100, znaš, samo kao da odemo u Nemačku, da čisto imamo izgovor da idemo da radimo nešto. Ovi iz Getty-a kao kažu, mi to preuzimamo, kao oni hoće samo njegovo lice, rešeni su, razumeš, i sad to je isto, ja zovem Ćaleta, Ćale, brate, neki pesak ovamo u selo, razumeš, ono sunce u peklu, ja mu kažem, zajebi, evo te, razumeš, treba idemo sledeći mesec i izgoriš, razumeš, načisto mani se taj pesak da kao, znaš, ono, ajde vidimo čemu se radi. Brate, oni krenu da obrađuju celu priču i ono, kao stigne nama, brate, to je honorar bio, kao da je, mislim, iskreno, stvarno, ozbiljan honorar i još nam kao i ovaj kaže, kao, nemoj tamo da pričate kao koliki je honorar, jer ima veći honorari od fotografa i od ekipe i od svih, znaš. Još ja tu kao kažem, ja, brate, ne znam engleski, on ne ide bez mene, ali pošto ja ne znam engleski, mora Miša da priča engleski, pa Miša isto dobio honorar kao prevodilac. Ja sam pravo ti kažem krenuo, platili su mi, odemo, brate, neka luksuzna nemačka banja, brate, znači ono, lepota bila tamo. Ćale, meni kao nisu dali da idem, pošto su kao prevodilac i on prvi dan. Vraćaju se oni od prvi dan, brate, Mišivo ko rogovi, samo što nisu porasli, Ćale nije teo da sluša, razumeš, na slikanje, on su živeo, nema. Ako mu rekli oni da gleda ovamo, ne, ovaj mu je lepši profil, on mora, znači Miša mu objašnjava,
Brate, ovi platili, znači nije ovo zebancija da smo ja jacki, nego ovi su kao platili i moraš da slušaš, brate, znači nema tu. Ženu slikam, razumeš, ajde tu šta radiš, aha, mesiš leba, okej, okay, ajde te slikam, razumeš, da krenemo. Ćale, ovi, šta radiš, a evo tu sam na njivu, ajde, brate, evo ti šešir, bam, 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 razumeš, odrokam. I što se kaže, meni dan danas su porodica najprodavanije i slike i mislim ono, verovatno je ta neka emocija. Sad to je neko nepisano pravilo sa stokerima da generalno se najviše svađaju sa porodicom kad rade. Znaš, ima jedna priča, aj to će, a dobro, jeste kasnije se desila, ali je priča na primjer sa Ćaletom. Oj, brate, mi ono, poginemo na slikanju, brate, nekad slike ispadaju fantazija, razumeš, ali šta je bilo? Da kažem, između je ludnica, znaš, ono, svađanje, on, ne znam, imaš, brate, golden hour koji traje 3 minuta, znaš, ono, raširi ruke, on si nešto drugo radi, ja se derem, raširi ruke, znaš, kao sloboda, freedom, jedno, drugo, peto, i kao vraćamo se u slikanje, ja kažem, je, Ćale kaže, Acki bre, ono, nisi mi se kao drao mnogo kao na ovo slikanje, znaš. I ja rekao, ma nešto sam se kao iznervirao pa sam bromazepan. Tako ono, bio sam na bromazepan tog dana, razumiješ. Onda isto, da kažem, jedna od kao prekretnice popriličnih je 2015. rodila mi se ćerkica i ćerkica je sa cerebralnom paralizom. Znači, da kažem, 100% invalid, ne priča, ne hoda, mislim, ona sad ima 9 godina i, mislim, ono, zlatno je dete, prisutna je ona, sve i to, ali u tom nekom momentu javlja se ta neka prekretnica u mom životu da je to cool posao, da moram da zapnem, da bi njoj imao da pružim u životu, mislim, kao što i sad, svaki dan ima fizioterapeuta, svaki dan ima logopeda privatnog, mislim, naša zemlja, sve to stoje, ali ti u bolnici imaš 15 minuta za svako dete, jednostavno ni oni ljudi nemaju uslove i sve to, onda moraš sve to da plaćaš, mislim, čisto to spominjem jer je stvarno bila neka prekretnica da moram da krenem jače, ona neka priča što te ne ubije, to te ojača, znaš, da me to sve ojačalo i da jednostavno rad me spašava od svega toga, sve nas, da kažem, u porodici. Žena je stvarno ogromna podrška i ogromno požrtvovanje, ne znam, i kad idemo u inostranstvu, gleda da, što se kaže, iznese sve to, tu su i moji roditelji koji stalno, da kažem, utiču na to i sve ti to daje snagu i, odnosno, daje ti slobodu da ti ovde kad sam na setu, cela ta neka priča i zasluga pripada zapravo porodici. Kasnije, hvala Bogu, uvek su bili neki kreativni ljudi pored mene, uvek je tim koji sam imao bio jako dobar, sve smo bili tako nekako drugari, tako da zapravo kompletan uspeh dugujem porodici i kvalitetnim ljudima koji su me ceo život okruživali. I što je najvažnije, nas je posao odmarao od života. Sad ovo klinca koji imam sina, tebra on kad se rodio, ja ono, o, gde si ženo, pa ovako, razumeš, odmah u porodilište ona ga drži, ja, ko mi, brate, znaš, dok imamo priču, znaš, to je prava priča. Sin je sad 4. godina. On je, brate, model ipo, što se kaže, pa živi, ono, s tog ćerkica mi je prelepo. Ona, na primer, jeste da ima cerebralnu paralizu, ali, što se kaže, Bog nije štedeo na njoj što se tiče lepote. Ona je prelepa, znači, ona isto, što se, ono, na većini sajtova je apsolutno isto njeno lice, fotkam je i dan danas s tim što aj sad je veća, pa uglavnom da kažem u kolicima radimo, ali znaš, nemam ja tih problema, sad ne znam, možda neki ljudi kao kažu, a kao gledaj slika, razumeš da bi kao zaradio, mislim, brate, to je naš život, mi stvarno živimo s tog život, ja što kažem i ovaj knjigovođi naš, jebi ga, mi ne znam, ako kupimo veš mašinu, prvo ono, svi se slikamo oko veš mašinu, pa onda je tek uključimo u struju, znaš, imaš mnogo tema, na primjer, konkretno veš kuću, veš mašinu, da. Sve, brate, mi milion puta smo radili tipa u fabrikama gde su real people, mi uglavnom gledamo da ljude zamolim ako mogu da se slikaju, ako im nije glupo, brate, ti radi tvoj posao, ne mogu ja tebe dovedem da radiš na strug, da ti otkida ruku, razumeš, na keca, ali ovaj čovek koji radi, nebitno on kako izgleda, brate, ljudi
iz nekog razloga taj stok izuzetno mnogo ide u neku real temu. Dosta sam porodičan čovjek, znaš, mi i dan danas radim do 4, brate, i u 4 može da se dešava šta hoćeš, ja idem kući s porodicom i budem, razumeš, sa njima. Mnogo muškarci ispadnu slabići, brate, ostave žene sa bolesnom decom, razumeš, uglavnom je tako, znaš. A meni je ono bilo da budem maksimalno posvećen, da budem tu, ali moram da radim, mora neko da radi, da se sve to donosi. Svi rade kao srećne teme. Ja, brate, kažem sebi, postoje, razumeš, i srećni i tužni ljudi. Brate, a ja radim tužne ljude. Krenem ja da cepam sad, što se tiče nove godine, ženu, znaš, kao rekao, ajde, ti si kao prehlađena. Ona nešto mi tu rekla, kao, nisam nešto našminkana, rekao, super, razumeš, ajde, kao, ti si tužna, piješ leko, znaš, šta sve možda dešava zimi, piješ čajeve, maramice, sve razbacam. Dobro, meni to onako krene da šiba. Ja onda, brate, kažem, ćale, taj ti si kao upao u depresiju, razumeš, ne znam, boli te noga, kašlješ, razumeš, to što se ćale zeza rekao, ja ću da ostavim da me ti slikaš sahranu da slikaš, znaš, ono da ispratimo ceo tog, mislim, nadam se da neću toliko da budem lud, ali ti kažem, ono, bukvalno nam se taj neki stok život uvuko pod kožom. Ozbiljna prekretnica u celoj priči je kad Get Images ima te neke sastanke gde on ima zatvorenog tipa, gde on pozove, razumeš, neke ljude što je primetio i to. Brate, on zove mene, Cakija i Mišu iz Niša, gde, brate, ono mi u Londonu zovu, gde je pozvali 60 čoveka iz celog sveta, razumeš, tu ti je Juri Arkus, koji je ono bog i batina, brate, ono što se kaže, postavio standardne stok industrije. Mi tamo odlazimo, brate, sa ono rančevi, bili smo u neki hostel, bilo nam glupo tamo, nije ono glupo, nego ono strah da nam ne maznu opremu, to je sve što imamo, razumeš, odlazimo s rančevi, ono tamo, znaš, to ti je sad kao isto, baviš se futbolom i ti odeš negde i tamo budu Ronaldo, Messi i to, znaš, tamo, brate, bio Peđa Extreme, koji je tipa Felixa slikao prvi, ono, kad je skakao onaj lik, prvi koji je dole pritrči, znaš, u slika, onda Mare Geber, brate, koji je, znaš, ono, moj idol, on je građanin, razumeš, mislim, Srbi su i u tom momentu bili vrh, Kristijan, koji je, ono, kaže ga, jedan od najboljih u svetu. Zašto su, ono, kao okrenute knjige? Mislim, to je zbog retuširanja, kao da ne bi kao retuširali stalno, okrenemo knjige, da kao to liči na knjige. Što bi kupio, na primer, ovaj sat za 2000, ne znam, dinara, kad, brate, to obična kutija, odštampam ovde, razumeš, stavim ga negde u pozadini i to ti je sad, brate. Pa ovo su ti, brate, knjige, što bi retuširali, razumeš, stalno. Evo ti, baci pogled, odatle me snimaj. Evo ti, ja stavim, brate, ovo ovde. Razumeš, i eventualno stavim još jedno ovako od ozgo. Isto je kutija, obično. Obično, najobičnije. Naši uspešni u svetu. Ovde iza smo napravili da budu police gde nam stoji rekvizita. Ajde, samo sekunda da vam samo čisto to pokažem, a? A čekaj, ovaj zid, znači šta, ovo nije pravi zid? Nije. Šta se dešava? Sad trenutno radimo dosta setova za klijente, direktno. Naprimer, za, sad ono, nebitno, marke Bosch, Panasonic, razumeš, gde ti uvek moraš da imaš drugačiju scenu. Znači, ne smem da imam istu. I šta sam ja došao na ideju? Došao sam na ideju, ne mogu stalno da renoviram kuću, da rušim, bušim, pravim, razumeš, ajde napravim neki veštački zid, samo ono, zalepim, razumeš, neki tapet koji će u pozdini da bude kao da liči, i eto ga, razumeš, drugačiji zid. I zbog toga sad i ovaj novi studio veliki, to će se ono da budu pokretni zidovi koji piče. Onda smo došli na ideju, jer nemamo više gde od moje đubre da dišemo, ovaj ceo zid iza ima police, u kojima je đubre, a? Ali ideš po buvljacima da kupuješ rekvizitu i to? Naravno. Ideš po buvljacima? Da. Ranije sam išao češće, sad ono, buvljak je kupujem, prodajem, gde ono, čovek mi kaže, brate, to ne radi, znaš, pa, dobro, meni ne treba da radi, znaš, super mi je što ne radi, daj mi to, znaš. Vidi ga, brate, ovo je samo deo, znaš, sad imamo ceo fudbalski tim, dresova, onda ovde imamo za novu godinu Deda Mraz kompletno, ćale bio par puta Deda Mraz. Imam celu FBI opremu, eBay, čekam sve to da stigne. Ovo su one kesice za, ne znam ja. Uviđaj. To. Ovo nikad ne bih rekao šta je. Znaš šta je to? To ti je server room, brate. Šta se dešava? Uzmemo, cimaju mi iz Getije, kao imate neki server room. Gde ćeš ti, brate, u Srbiji da nađeš
Prvo, ne možeš da nađeš, drugo, ne možeš da te puste, brate, u server room. Ko će te pusti u server room da ti fotkaš i to sve. Uzmemo mi one novogodišnje, mislim, dođe mi kao ideja, kao, brate, bušim ja, razumeš to, roknem novogodišnje sijalice od Iza. Još mi to odradili, još ovaj kao iz Getija kaže, ovom smo super klijent odradili, kao, jel možeš te u onaj isti server room kao da odradite? Ja na kao, evo te, mi smo rastvorili, razumeš, ko će ga opet napravi? Znaš, kao, ja mu kažem, to je improvizovano, razumeš, možemo mi da napravimo, ali kao, to je improvizovano. Kaže, ma odlično je, naš kao cepa to odlično liči i kao teren. Znaš, ovdje ti kažem, mnogo interesantno koliko se s pomoću štapa i kanapa sve radi. Koliko sve to profi izgleda. Ali to je ta neka naša možda i srpska umetnost da ti od ničega napraviš nešto. Ovaki uslovi rada te nauče kad si onda negde, kad je, da kažem, lako da se radi. To, brate, onda šiješ, znači, ono, praviš sve i svašta. Ja to dok sam i knjigovođi objasnio. Ja moram kupim robot usisivač da bi ga fotkao. Ne mogu ja da odem do, kao znam da ti imaš, pa onda te stalno cimam jednog drugog petog. Ona vodi ono knjige kao šta će ti, brate, ne znam, tri usisivača, imaš ovaj, kao šta će ti. Ja moram da imam i ovaj i one, znaš. Evo, hvala Bogu, hvala da. I ovdje je literatura, brate. Tako je, da. Literatura, vidi da. Kako je. Ovdje nam je ofis, ovdje nastaje magija. Ovo je Tijana, ona... Radi retuš, skida sve logoje, kao... Šta sad radiš trenutno? E, ovo je kao server room, taj što smo vidjeli. A to je ono dole što smo vidjeli. To su ti novogodišnje sijalice koje su, ono, uvodine... Su ovo sve nišlije? Sve, da. Tamo u selu gdje smo, ono, Gornje Brijanje, odakle i potičemo. Iz Gornjeg Brijanja? Da, ima i donje. Tamo imamo, da kažem, kao neki ranč i baš uživamo, idemo stalno i... To nam je, znaš, ono, bukvalno imaš ranč i kao, evo ga, zalazi sunce, ajde, ono, on se odmah preslači, istrčavamo zajedno i ono, fotkamo. Evo ti, znaš, ono, Pavle, sin kad je bio mali, razumeš, i sad kako raste, ono, slika se sa dedom. I sin moj i ćal. On je ovaj, trenutno sad kao na keyboardovanju, pošto svaka fotografija da bi kao završila na sajtu, ona mora da ima neki naziv, opis i titlove. Ono. Mora da se predstavi da je kao nije niš. Treniraju da. Devojke, imaju trenera. To je, na primjer, evo, ova sad žena što ćemo da je slikamo, to je, ona je trenerka. Dresove ste pravili? Da, sve je to napravljeno. Znači, sve je to poručeno jer mi ne smemo zbog autorskih prava da imamo, da kažem, druge dizajne. I onda mi moramo za sve da se trudimo da bude što manje logo, što manje tih dizajnerskih stvari. Znači, to je bukvalno se skidaju lančići, prstenje i ostalo. Ovo ćerkica kad je dobila boginje, razumeš, slikamo boginje i... Te slike su dugo bile u top slikama, znači pričam ti za top, to znači za ceo svet, mislim Get Images je najjači ono stock site. Ovo mi je najprodavanija slika, ovaj, to je Sićevo. Pre ne znam ja koliko godina je nastala, to je moja žena koja ono... Sredili smo kao idemo kao hiking slikamo na tamo na ovamo. Ta slika se zavozala, zamisli ti sad imaš i Novi Zeland, imaš i sve ovo bude, da kažem, slika koja je top. Gde god odemo u inostranstvo, čim izađemo ovaj, posle granice, brate, ono, jedno smo na aerodromu zatekli, ono, cela naša fotografija, naš ceo aerodrom u Argentini. Na aerodromu nije bila moja fotografija, bio je baš drug što je išao sa mnom, Caki. Ove, još je i on bio na fotografiji, jer, brate, i mi koji smo fotografi, i mi se slikamo, ono, znaš, ono, svako radi, to nije, ono, znaš, i on lep čovek i sve. Slikao se, brate, pored kukuruza, mi ga slikamo i, znaš, sad, ono, ljudi kad vide da nekog slikaš, a on na billboardu ogromnom, odmah krenu i njega da slikaju telefone, znaš, možda neko poznat i sve to. U Argentini, na primjer, kad sam bio ono, neka banka, čovječe, ono, dižem glavu, znaš, cela zgrada, to je jedan deki u Niškoj banji sam ga slikao, ovaj, znaš, no, ono, lepo ti je, stvarno ti zaigra srce. Ovo su neke fotke, opa, koje sam radio sad zadnje u ovom kao studiju koji pravi, mislim, znaš, ono, mi ga koristimo maksimalno dok se gradi, znaš, evo ti, mi smo radili kao škola umetnosti. A zapravo, znaš, ovo postavimo tu da zakrpimo, da malo to izretuširamo, ima to da bude kao studio iz Bruklina, znaš. Sad imamo sreću, studenti su mnogo iz Ukrajine, mislim, mi smo ti kao ratni profiteri, znaš, ono, rat se nešto, gdje se korona, mi profitiramo od korone. I oni su došli, imamo neko to istureno deljenje stranaca ovdje u Nišu i baš mnogo stranaca sad imamo. Znaš, u Nišu mi ranije nismo imali toliko taj diverse multietnik i to, a to se tražim sve. Ona je bila
trener onom sportskom timu. Takođe je bila profesor u umetničkoj školi što sam slikao ovo i ono. Tako da Duca takođe, što se kaže, kao i moj otac, za nekih ono par meseci bit će poznat svetski model. Ona je svekrva organizatorki Zorana. Mi uglavnom radimo svaki dan, od ponedjeljka do petka. I onda to budu ono, pregršt različitih tema i zanimljivih. Tako da, mislim, svi smo uključeni da smislimo koje teme idu sledeće nedelje, onda Zorana poziva modele i svi se kao spajamo i radimo. Duca nam je, da kažem, senior model, da senior modeli rade i sa tom tehnikom i to je kao dosta zastupljeno. Pogodilo se da smo u isto mesto kad smo na moru u Grčkoj bili, sreli smo se i ja kažem, o top, brate, eto ga, model tu. A imali smo utisak kad smo gledali posle fotografije, kao da nas je neko izbacio sa nekog broda gde smo imali ludu žurku i našli se na pustom ostrvu gde je ta pusta plaža i gde se dešavaju tako prosto zadovoljstvo iz duše u svakom smislu. Tako da su predivne fotografije. Kažem vam, mađioničar. Sad smo u elektronskoj industriji, tu sam uzao neki svoj prostor. A šta si fotografisao ovde? Do sada, evo, na primjer, u onom donjem delu što ste malo pre videli, to je ona škola, atelje što je bila, što sam vam pokazivao. Ćale je radio već nešto što kao građevinski radnici, ja sam radio kao inženjere koji kao tu razmatraju. Pazi, mi sve radimo i ovo ćemo isto da radimo, kako se čisti šut, pa onda tek njima dozvolimo da čiste šut, razumeš? Koliko jedna fotografija košta? Da li to ima veze? Vidi, to je to. To ti je zabluda neka koju ljudi misle. Oni kad uđu na Getty Images vide kao fotka $450. To zapravo nije tako. Znaš, to su neke licence koje su, i vi znate, bavite se, licence koje plaćaš za tipa televiziju, za billboarde, su uvek posebne. Licenca za billboard, licenca da li će za neku promociju neko da koristi. Tako da, pazi, možeš da zaradiš od 0,25, čak i 0,10, do, ne znam, ogromnih licenca. Znači, aj sad, ono, ali po par hiljada, razumeš, možeš da budeš dobar. S tim što to su neke freeze licence gde ti on zamrzne fotografiju i nema prodaja ova te fotografije, na primjer, godinu, dve i to sve. Neci voli da se očeše za svaki materijal, tako ne da ranije bilo, ja napravim scenu, on dođe, razumeš, ima li neka, ono, eto ga, on, razumeš, uleći u scenu, tako da... A je li skup model, Neci? Ne, nikad nisam naplatio. Nikad, ali sad ima svoj nalog, da kažem, to je moje nešto što sam mogao da mu se odužim, pomogao sam mu da taj nalog kreira. Niste mi sad spas, inače napeto. Nervozan bude, a? Mora svaki logo da bude zalepljen, obično koristimo to da bi zbog video kad se snima, kad su fotke u pitanju, to retuširamo i to bude jako lepo, ali ako nema potrebe da ga retuširaš, bolje da ga prelepiš, što se kaže. Evo ga, od gospodina do građevinskog radnika. Ajme. Stani, mislim, svako je gospodin... Kažeš da mu daš lopatu sada. Svako je gospodin na svoj način. Ne, on je šef gradilišta. Da. Znaš, mora pratiš i standarde koji se dešavaju, pošto imaš ti možda, ja odradim sad kao građevinskog na gradilište, džabe kad niko neće da kupi fotku ako nema prsluk kao... da kažem, na sebi. Kad odemo na moru ili bilo gde, 5 dana se kupamo, 6, ostali dani kad se završava dan, pošto najviše volimo taj neki golden hour, tu radimo i onda to za par godina vrati nam, da kažem, te pare. Najveća prednost Acketa je što on uvek ima ideju da šta da slikamo. A dok tu je veliki problem kod stokera, jer oni se ispucaju i onda ne zna šta da slika. Glavna fora je što ceo svet su kupci. Znači, za mi sad da imaš bilo koju robu, a ceo svet kupci. Znači, možeš da je prodaš ovako, bilo šta da prodaš. Znači, ono u teglicama kao vazduh i to je kao tajna neka i ti prodaješ, sigurno će neko da kupi kao imam tajnu, razumeš, da čuvam. E, hoću da ti kažem, i ranije su postojali mnogo dobri fotografi, mnogo sve i opet su se naše fotografije prodavale. Tako da, generalno treba svako da pokuša da krene, ko iole to da ga zanima, da krene da radi posao, pa ono, da vidi. Ja uvek kažem, ne traže ni vodu ni hranu na sajtu, neka stoje tamo, pa ako ti se nekad proda. Evo ga portret što će otplati. Ne treba mi plaća.
A ne, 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 to je za mene. E sad ovo najgore da se dogovorimo za kog je ovaj materijal, sad to, imamo taj problem. Prvo da se dogovorimo, posle da stavljamo.